jedan bit. I posebno video. Ovdje sva mala. Dakle, još jedan bit. Reci samo Ok. Danas ćemo igrati, imati, kako se zove, ko će prilaziti. Kaj mi je bilo sa brodom? Tata, kaj mi je bilo? Nemoj tone mi brod! Vidiš trebali kaj mi hvatili tu? Ja ću pauzirat na trenutak, samo da se nam se učitam, jel tako Luka? Da. Ajmo se igrati. I evo nas, Luka je otišao na WC, a mi čekamo da dođe. Ja vam na trenutak bio ovo. Vidim, a kad je blizu točki... Nemojte ti kaj ne može? Što kog je strašno pojao? Upsić, oproste, stavio sam da bude ovako, sad moram pojačat. Čekaj. Čekaj, ljudi, nemoj to staviti like i stavite mu. Moje. Hoćeš jedan bit? Ček, ovako sam. Broj do 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gdje ti je jedan? Idemo ostalo. Mati, ideš ovdje. Ovo je najbolji auto. Čuješ? A? Je najbolji auto. Jel čuješ muziku? Ne. Kaj mi ti Da, ne. Molođi. Krenba. Slobodi se. Evo ti na, što ti putam? Evo je. Kaj je bilo, puta sam je. Rekla je. Da! Ovdje s nama i ja, i Matija. Ovo sam ja gledao, ovo je svijeta. Morate čuti. Eto, Mladiću, kako se ti zoveš? Zažem, čekaj da isključimo. Pozdrav svima. Danas ćemo igrati ski. Idemo na prvi level, da vam pokažem. 1, 2, 3, krećemo, idemo, bum. Moramo krenuti. Evo ga cilj! To! Jeste vidjeli? Da, ja sam stao na četvrtom. Njega niko ne može preći. Ne biste ni vi prošli. Koja je ova igrica koju si pokušavao skinut Minecraft i koja je to? Jel? Ne. Evo ga konek mi se sluša. Ajmo spavao snak. Mene nije jasno šta to smudi samo. To
Di? A ja znam sobe kad to. Kad tebi ništa nema onaj neki miris posebni, ja ne znam, pa reći cijela kuća, onaj dio. Pa ne znam, tebi možda zato ako neko puši na ovoj strani, pa ti je više ulazi dima nek meni. Kad ti nikakav miris ne osjetiš. Pa rekao sam ti da osjetim ono da sam, ali to više u ovoj tvojoj sobi. A u mojoj, da, sobi. Da, pa znala sam osjetiti ovoga, ko da po pušenju nekako. A nemam pojma, neki kod